Slušateljka pita da li spiritisti ili neki drugi sektaši mogu nauditi nečistim silama licima koja nijesu učestvovala u nikakvim seansama prizivanja tih nečistih sila. Definitivno ne. Samo sebi mogu da naude. Prema jednom istraživanju, samo jedna seansa, znači učestvovanje u jednoj seansi spiritističkoj, čovjek izgubi toliko nerava koliko ne može da izgubi za recimo jednu radnu godinu. Čak i ako živi vrlo stresno. Znači, jedna spiritistička seansa samo može da naudi onome ko učestvuje, a oni nikome ne mogu da naude. Mogu da pokušaju, ali ne mogu da naude nikom, pogotovo ne krštenima i onima koji se pričešćuju.